Gospodine Stankoviću, kada smo poslednji put bili na deponiji, ja ću reći onako laički, nije bilo ovako. Ima dosta toga, da tako kažem, što se razlikuje, a i boga mi što se količina smeća tiče, mnogo su veće, a ima tu i nekih novih detalja. Evo, vi ćete objasniti o čemu se radi, a ja ću okrenuti kameru. Pre svega, što se količina tiče, kad ste ih pomenuli, količine su te koje su planirane, da kažem, za prošlu godinu, uz dodatni posao dovoza komunalnog otpada iz fabrike Tajres, znači prilikom izgradnje ovog što smo se mi uključili, da kažem, u taj posao eksterno. Ovako možda vizuelno deluje da je nešto značajno napunjena deponija, obzirom da je to da se radi o najnižoj tački gde je i najuži kanal, da kažem, za punjenje, ali ono što je evidentno i ovo što vaša kamera može da zabeleži u ovom trenutku, to je izuzetno uređenost samog tela deponije u smislu prekrivenosti. Ova zemlja koja se tako vidi. Tako je, zemlja. Zemlja se prekriva u jednom tankom sloju, evo ovde se vidi, dokle ne može buldožer da priđe do kraja, da ne bi oštetio foliju u kojoj je obložena deponija, pa se ovde prikriva ručno. Evo ali, ovde se baš vidi. Tako je, jedan tanak sloj koji prekrije kompletan komunalni otpad obložen na deponiji, to se pre toga kompaktorom pritisne i samim tim, znači, sprečavaju se pre svega širenje zaraza, razvejavanje otpada koji je, znači, u vidu ovih plastičnih kesa ili tako dalje. To se sve umanjuje značajno, a u sve to, znači, priprema se i da taj komunalni otpad se raspadne, da kažem, vremenom, da se jednostavno dođe i do njegovog raspadanja, ono što se raspada, naravno, u nekom normalnom vremenskom periodu, plastika ne spada u te materijale, ali ono što je jako važno, znači ovde se vidi ono o čemu ja već pričam danima, da je deponija trenutno uređena znatno, znatno bolje nego što možda i građani očekuju, znači to smo uspeli, da kažem, eto, naporima oko nove godine, oko novogodišnjih praznika, kada je prestao taj intenzivirani dovoz, sada smo se opet sveli na dovoz iz opština, koji je znatno manji, tako da će i sve ovo u budućem nekom periodu znatno sporije rasti, da kažem, da se puni, ali daleko važnije je ono što smo prezentovali pre neki dana poslednjem. E, to je moje sledeće pitanje, šta su rekli ljudi iz nadzornog odbora, odnosno prvog organa ove kuće? Poslednjeg dana, u prošloj godini smo imali poslednji nadzorni odbor gde smo sumirali rezultate za prethodnu godinu i gde smo planirali realizaciju budućih projekata. Jako je važno da su rezultati ocenjeni u potpunosti kao pozitivni, da se teži, znači da je imperativ zadržati taj trend i u buduće, znači ovakav jedan način odlaganja i upravljanja komunalnim otpadom kod nas u regionu. Ono što je važno, što je nadzorni odbor razumeo da iz prihoda koje smo ostvarili u prethodnoj godini ne trebamo da se hvalimo njime, naprotiv, trebamo što pre investirati u dalje osavremenjavanje sistema za upravljanje otpadom, jer samo tako ćemo zadržati trend, znači, nekog lidera u ovoj oblasti, a sigurno da u ovom trenutku važimo za nekog ko je lider uopšte u Srbiji. Naš region je najdalje otišao u pogledu upravljanja komunalnim otpadom. Da bismo i dalje bili na samom vrhu, mi moramo da investiramo u buduće sisteme. Ovde gore na platou iznad deponije, koji je već uređen, dovedena je električna energija, evo to možete da zabeležite kamerom, znači to je urađeno u toku prošle godine, povezano je, znači to je u samom procesu izgradnje su ovi stubovi namešteni. Ali, i rasveta je postavljena. Rasveta je postavljena, stavljena je u funkciju u toku prošle godine, ali šta je jako važno, taj plato će biti pozicija gde će biti izgrađen sistem za sekundarnu separaciju otpada, znači sav ovaj otpad neće se više ovako odlagati na samu deponiju u kamionima, već će kamioni ići jedan korak gore na sistemu za sekundarnu separaciju, izručivati kompletan komunalni otpad dovežen iz grada, on će prolaziti jedan proces tehnološki, znači razdvajanja. To je onaj drugi korak o kojem smo govorili. Tako je, to smo ranije pominjali. I kada bude tek razvrstan otpad, kada se izdvoje reciklabilni materijali, kada se izdvoje materijali koji imaju upotrebnu vrednost, tek onda će ići ostatak na odlaganje, znači to će biti značajno manje nego što je u ovom trenutku kada ide 100% na odlaganje. To je nešto što moramo da guramo, u sve to, naravno,
pričali smo o nabavci opreme za pripremu RDF-a, odnosno komunalnog otpada kao energenta, što je takođe daleko značajnija možda investicija i u pogledu veličine investicija, ali i u pogledu tretmana otpada, jer u tom slučaju, posle razvrstavanja otpada, ostatak bi mogli da pripremimo kao energent, spaljivanjem dobijemo električnu energiju iz njega, odnosno energiju koja je neophodna, toplotnu i električnu, a komunalnog otpada ovde više ne bi bilo ni približno u ovoj količini koja sada ima. Znači, to je nešto što ćemo se truditi da u toku ove godine realizujemo, počev od sekundarne selekcije pa preko nabavke te opreme do zaokruživanja celog sistema.